Bojan Ilić Pokerini. Predstavio je poštovaocima i prijateljima svoju najnoviju reviju socijalnih i psihodeličnih grafita Tabletarium. Sreli smo se u bašti hostela Niš i razgovarali za početak o hip-hop stalkeru i monolitu Plastosen. Gledajući po netu ima tu dobrih komentara, ima odjeka u odnosu na to što ja pišem i što radim. Za sad još nismo otpalili na stranu. Ovde smo aktivni po ovom delu Južne Srbije, šta znam, prošle godine smo bili u Kruševcu na AIDE festivalu, svirali smo na Nisomni i tako, ima gigova manje više, ali nije to toliko nešto odjeknulo da bude popularno na kraju krajeva, underground. Pitao sam šta očekuje nakon objavljivanja nove knjige. Nekako se ovo, to uvek sa zakašnjenjem provali kao dobro i kao bitno. Mislim, bar je to neki moj utisak. Ja ne kažem da ću ja izmeniti mojim pesmama svest ljudi ni ovde ni bilo gde, ali žalosno je što ipak to onako bačeno na neku marginu kao da smo zombi, kao da smo čudaci, a ne sasvim obični ljudi koji vole sasvim običan život i obične stvari. To je neko moje mišljenje. Da, vreme će pokazati ostalom da li je ovo moje riljanje vredelo išta. Ja ovo volim da radim i to radim, mislim, makoliko imao vremena i makoliko bilo zarade od toga, a nema je, ne mogu da živim od pisanja. Uvijek ću to da radim, ja sam punker u duši i to ću da budem uvijek. Jezik je pocepan, gerontološki mladići pišu štapom po prašini, a nigde obaveštenja, tranzit za kolonizatora. Gde smo to u jurnjavi i šta sve izgubili trčeći trbuhom za kruhom? Meni je strašno žao što muzika i uopšte kultura, čitanje, filmovi, te stvari, rock'n'roll uopšte, nisu toliko bitni ovim mladim ljudima toliko, ono, malte ne, i uspeh iako slušaju narodnjake, ne nalaze se toliko u tome kao ja nekad, ili moja generacija, ne znam, moji drugari s kojima ja radim ove stvari. Vreme je takvo kakvo jeste, ne kažem da su mozgovi ispijeni i potkinuti, ali ono, ne znam, neka čudna euforija vlada ovde, pomalo bez osnova, u stvari, makoliko ovaj grad bio napredan, progresivan, to se nekako ne vidi. Ostaje ovde i to je tako kako jeste. Ne pruža korak van ovog grada. Okej, stoje negde da Niš balansira ono između provincije i velikog grada. Mislim, nek tvoj sud, šta misliš, da li smo, ne znam, da li više naginjemo ka velikom gradu ili ka provinciji? To večito neko pitanje, mislim. Pa je ono prosto zanimljivo. Da, večito pitanje, mislim, žalosno je ovo po površini. Niš treba da bude urbana sredina i hihi. Ali opet, stoji to da je mentalitet ovde to što jeste i da se ovakve stvari koje i malo imaju originalnost i želje za nekim drugačijim izrazom nisu toliko prihvatljive, jednostavno ono, nisu ljudi spremni i ne žele da ovo popiju tu priču. Ja uvek kažem, Niš nije provincija, jednostavno je Niš drugi po veličini grad u ovoj zemlji i mora da bude to što jeste. Nije mali grad, jeste kulturni centar, u ostalom tu je univerzitet i to je istina, to je tako kako jeste. Ali nema toliko mnogo proizvoda koji bi trebalo da pokažu da je Niš uradio neke stvari. Nepresušni izvor šansi, slaže se i Bokerini. A šta očekuje od jubileja 1700 godina prvog edikta o toleranciji i kako doskočiti vremenu? Ljudi, ovo je jedno strašno ludo i čudno vreme. Verovatno bi neki drugi narod da ima takav razlog da slavi to što bi trebalo Niš da slavi. Mnogo bolje to uradio. Ja u stvari ne pratim toliko medije i nemam TV kući, ne znam šta se u stvari zbiva s tom pričom, ali mislim da bi to trebalo da odjekne na sva zvona. Mislim, nije mala stvar, to je istorijska istina i trebalo bi da se ovo malo više poradi na tome. Lično ja mislim. Ta priča sa strancima je interesantna jer oni ovde kad dođu, lepo se ljudi provedu, lepo jedu, lepo piju, ima lepih prizora samog grada. Sam grad je potpuno jedno dobro kulturno stecište.
okolina Niša je predivna, tu ima fantastične prirode. Znači, strancima je ovo egzotika i hihi, i ono, ne znam, baš vole te stvari. Stoji to da Niš živne avgusta, mislim, ono, prođeš ti Pobedinom ulicom, pređeš most ovde kod tvrđave, gužva je i frka, ali bojim se da je to sve što se desi u godinu dana, ne znam. To je neko moje mišljenje. I kako rešiti stvari, nemam pojma jednostavno. Svako od nas treba da deluje na, sve, na neki svoj način, ali naravno pošteno, samo pošteno i nikako drugačije. Neutralno među opredeljenima hodaš među kabanicama. Oduzet među sabranima ubeđuješ mesečar u mesečeve mane. Počneš, prestaneš, prestaneš, počneš. Počneš, prestaneš, prestaneš, počneš. Oživimo mrtva sećanja, vičeš, lizali smo isti trik. Oživimo mrtva sećanja, ti vičeš, lizali smo isti trip. A iz grotla izliću prebijene konfete, jezik je pocepan. Gerontološki mladići pišu štapom po prašini, a nigde obaveštenja tranzit za kolonizatora, nigde obaveštenja tranzit za kolonizatora. Praznina nameće nemoć sa naznakom na još. Sanjaš privid kućenja, vezan za odvezano, prikovan za klimavo. Počneš, prestaneš, prestaneš, počneš. Počneš, prestaneš, prestaneš, počneš. Neartikulisane mašine šiju pokrivku za skeletora, puls pada u zaborav. Da li je merodavan među izmerenim trzajima? Atrakcija je, ako očekuješ, da učenika spasiš oduševljenjem što ti nisi pao. Atrakcija je, ako očekuješ, da očajnika spasiš oduševljenjem što ti nisi pao, što ti nisi pao, što ti nisi pao. Sadržajna glavobolja! Sadržajna glavobolja! Sadržajna glavobolja! Sadržajna glavobolja! Socijalnih i psihodeličnih grafita. Ja sam Bojan Ilić Bokerini, imam na kompu Rigi Usta Harmonika. Tabletarium!